Dobro, dobro, nismo igrali kako smo hteli. Nismo očekivali jaku utakmicu protiv Alžira i oni su se borili na početku i bilo je teško dok, ajde, 35 minuta i posle kad smo krenuli stvarno da igramo kako znamo, bilo je ok. Kako je noga? Biće bolje, sigurno. To je zglobio skrenuo, ali ok, to se dešava u sportu i biću tu za Nemce. Hvala ti. Fitogal, konjski balzami, za efektom hlađenja i sa efektom zagrevanja. Pogodni za povrede i relaksirajuće masaže tela.